Kažu da je Nova godina veče za veselje, veče za pamćenje, a iza ponoći će se desiti nešto veoma lepo. Pevaće nam Teja Arsić. Ćao, Teodora. Ćao. Tvoja pesma iza ponoći, kada je najromantičnija, mislim, doba dana, ali tako? Pa naravno, ono specijalno doba dana. Šta se dešava iza ponoći? Da, to je uvek neka misterija, a pogotovo u ovoj novogodišnjoj noći. Verujem da će mnogo ljudi imati najlepšu noć, onako najlepše veče iza ponoći. Pazi, ja ću sanjati Teu, oni nek vide šta hoće, mislim. Naravno, kako god. Da, iza ponoći ćemo naravno pevati tvoju pesmu, a da kažemo za gledalce jednu čestitku od tebe. Aha, ovako. Želim svima sve najlepše u novoj 2018. godini. Želim da se ljudi više vole, da bude više pozitivnih stvari, pozitivnih emocija, manje hejta, manje nekih negativnih stvari. Znači, samo opušteno i srećna nova godina. Manje hejta, više lajka. Da. Onda da te lajkam. Da, Lajkam te. Jest. Hvala ti. Hvala i tebi.